Dobar dan, dragi gledalci, kako ste danas? U ovom videu ćemo da pričamo o koncentraciji, odnosno fokusu na bilo šta. I zašto je to od krucijalne važnosti za uspeh u životu i uspeh u bilo čemu. Šta bi to bio fokus, odnosno koncentracija? Sigurno vam pada nešto na pamet, jeli? I siguran sam da otprilike i znate šta bi to bilo. Može da bude u fokus, odnosno koncentracija u nekom fizičkom smislu, ali ovo je u nekom prenesenom, pričat ćemo u prenesenom značenju, u simboličkom smislu. Ali prvo da definišemo šta bi bio fokus, odnosno koncentracija. Po definiciji nekoj, to bi bilo kada neke pojave, bića ili stvari jedne vrste se usmere svoje delovanje onako sinergički, zajednički na jednu tačku, odnosno na jedno polje. Imaju zajedničko polje delovanja. To je sinergija i to je znači fokus delovanja, odnosno koncentracija. Znači na jednom mestu od neke vrste ili stvari, ili ljudi, ili životinja, ili pojava nekih od jedne vrste kad ima mnogo na malom prostoru, to je znači koncentracija. Onako grubo rečeno. Recimo primer, sunčevi zraci, oni se rasipaju svugde, tako? I sunce greje. Ali mi možemo čak i da pojačamo temperaturu sunčevih zraka ako uzmemo lupu, odnosno ono uveličavajuće staklo, i propustimo sunčeve zrake kroz tu lupu i stvorimo fokus. Šta to znači? Mi prikupljamo sunčeve zrake, propuštamo ih kroz određenu površinu koja je tako građena, to staklo, da dodatno usmerava te zrake, ne rasipa ih, nego ih usmerava u jednu tačku. I mi pravimo fokus sunčevih zraka u jednu tačku. Koji je efekat tog fokusa i koncentracije? Zašto je to bitno uopšte? Pa recimo na tom primjeru sunčevih zraka vi možete pametno koristeći to uveličavajuće staklo da fokusirate sunčeve zrake, recimo možete da upalite vatru. Ako fokusirate dovoljno dugo sunčeve zrake na recimo travu ili na neku gomilu, sad ste u prirodi negde, nemate šibicu, primjer i upaljač, imate samo uveličavajuće staklo, teorijski, pa i praktično možete da upalite vatru i da se zagrejete recimo, kad padne noć ili šta znam. Znači to je neka korist od toga. Šta znači fokus, odnosno koncentracija u životu? To znači udruživanje. Ako se ljudi koncentrišu, fokusiraju na nešto, više njih. Uzmite primer kad se gradi neka zgrada. To je isto primer fokusa, odnosno koncentracije. Tamo su koncentrisani građevinski radnici. To su ljudi. Tamo su koncentrisane građevinske mašine. To su stvari. Tamo je koncentrisano građevinsko, odnosno arhitektonsko znanje od više inženjera. Znači koncentrisana je intelektualna aktivnost. Sve je to koncentrisano tamo da bi se napravio neki objekt ili nešto što inače jedan čovek sam ne bi mogao da napravi. Znači moraju ljudi da se udruže. Znači koncentracija bi bila na neki način neko udruživanje. Kako je koncentracija bitna za pojedinca u životu i za uspeh u životu? Da vidimo to i zašto je bitno.
Mislim da je koncentracija, odnosno fokus, da je krucijalna, odnosno ključna za uspeh u životu i za uspeh u bilo kojoj delatnosti kojom se bavite. Evo recimo sad ja primjer, ja sam koncentrisan na ovaj razgovor. Šta to znači? Moje misli su koncentrisane na ovu temu o kojoj pričam. Ja ne mislim sad o nekim drugim stvarima. Da nisam koncentrisan, ja bih gledao tamo levo desno, pričao bih nešto nepovezano, ne bi znao šta da kažem i vi bi vrlo lako videli da sam ja dekoncentrisan, odnosno nekoncentrisan. Sad kad bi se čuli neki zvukovi u pozadini, kad bi sad, ne znam, odjednom iskočila mačka ovde ovako ispred ekrana, to bi me sigurno, recimo, dekoncentrisalo, ne bio fokusiran na ovo što radim. Znači, u svakoj delatnosti je bitno da ste koncentrisani, da bi mogli tu aktivnost da uradite kako treba. Kada odete na posao, vi se koncentrišete. Kad sednete u kola da vozite, morate biti koncentrisani. Ako niste, vrlo lako može da bude neka saobraćajna nezgoda. Pogotovo gde sve vrvi od automobila u velikim gradovima. Znači, morate biti fokusirani, koncentrisani. I vidite, ta reč, koncentracija, fokus, pažnja, to se stalno provlači u svakodnevnom životu, svaki dan. Kad izađete na ulicu, morate biti koncentrisani, kad prelazite put peške, morate paziti. Znači, pažnja, koncentracija, fokus. Ajde sad da vidimo kako nam fokus, odnosno koncentracija, pomaže kod nekih aktivnosti i kod učenja. Mi kad sednemo da učimo, moramo da izbacimo sve ideje, sve misli koje nas dodatno dekoncentrišu, da bi mogli da čitamo neko gradivo koje treba, recimo sad pripremamo ispit, na studijama smo i pripremamo ispit. Koliko mi se puta desilo kad sam studirao i kad sam čitao neku knjigu, neki udžbenik, koji baš i nije možda bio bog zna kako interesantan, pogotovo ako gradivo nije interesantno, nije zabavno recimo, koliko mi se desilo da uhvatim sebe da mi misli odlutaju. To je dekoncentracija. Onda snagom volje pokušavam, kao prvo, znači morate da shvatite da ste odlutali u mislima, da niste fokusirani. To je prvi stepenik u tome da počnete da se fokusirate. Kad to shvatite, onda se malo oduvate od svih tih misli koje su vas dekoncentrisale, udahnete duboko i nekako psihofizički se pripremite za taj pokušaj fokusiranja na ono što ste radili ili što ćete raditi. Znači, disanje tu isto bitno, ta tehnika disanja, koncentracija. Zato, šta je u stvari meditacija? Meditacija je u stvari duboka koncentracija na nešto. I to bukvalno na jednu tačku. I oni ljudi koji meditiraju, njima je fokus, odnosno pažnja, su jako dobri. Ako su vama pažnja i fokus jako dobri, vi ćete, ako pripremate neki ispit, praktični da budemo, vi ćete knjigu neku od 300 strana, koliko uobičajeno su knjige, vi ćete to 3 puta brže da savladate to gradivo nego ako niste koncentrisani. Zato je meditacija jako bitna. Meditacija može da se sprovodi bilo gde na nekom tihom, mirnom mestu i u vašem stanu, možete i kad legnete da spavate u krevetu, znači da meditirate. Mada postoje neki uslovi za meditaciju koji bi trebalo se ispoštuju ili onda meditacija kvalitetnija. Znači, određen prostor, određen položaj tela, jer ako vi legnete u krevet pre spavanja pa da meditirate, pre će biti da ćete zaspati nego da ćete stvarno meditirati. Znači, trebalo bi se
u stvari vidite kako je to zanimljivo. Sad, trebalo bi se fokusirati u stvari na meditaciju. Pre nego što počnete da meditirate, morate se koncentrisati baš za tu meditaciju. A ne da legnete u krevet i kao eto sad ću da meditiram, u stvari zaspite. Ako prakticirate meditaciju svaki dan, ne u onom nekom smislu kao meditacija je nešto istočnjačko, tajanstveno, mistično. Ne, to je znači vežbanje koncentracije, vežbanje opuštanja, vežbanje koncentracije. Znači opuštanje je jako bitno. Ako je vama vrtlog misli u glavi, utisaka, znate ono što kažu utisaka puna glava, utisci nisu prolazni, to ima neka pesma. To je baš tako. Utisaka puna glava, jednostavno informacija puna glava, ne znate o čemu da mislite. Kao prvo, morate sve nepotrebne misli da ispraznite iz glave. Onda treba, to govorimo o meditaciji, u principu, onda treba da se trudite da ne mislite ništa, što je u stvari najteže. Dolazit će vam u glavu odavde neka misao, odande neka misao, odande, ali treba sve da odbijate kao ping-pong loptice i da se trudite da ne mislite ništa. Znači tabula rasa, prazna tabla. Kao prvo da odmorite mozak od informacija, od utisaka. Ima tu preporuke kako se meditira, ja nisam neki stručnjak za to, ali otprilike znam. Znači zamislite neku tačku i samo vizualizirate tu tačku i samo mislite o tome, ništa drugo. Čim dođe neka misao, odagnajte je. Znači nema razmišljanja ni o čem drugom, samo ta tačka i to je fokus. Tako se vežba, tako se meditira i onda kad vi steknete naviku meditacije, naviku koncentracije, mnogo lakše ćete se koncentrisati na posao, na učenje, na napredovanje. Ako se bavite intelektualnim radom, koncentracija će vam trebati veoma često i veoma mnogo i to će vam uveliko pomoći da budete uspješni na poslu. Ako studirate i idete u školu, takođe, ako učite sat vremena dobro koncentrisani, to vam je adekvatno kao recimo 3 ili 4 sata kad niste koncentrisani. Onda ćete samo izgubiti vreme. Bolje je biti odmoran i učiti sat do 2 jako koncentrisano i onda se odmoriti. Onda idete, prošetajte, bavite se sportom, zabavljajte se šta ja znam. Nego 5 ili 10 sati buljiti u knjigu, a misliti o ko zna čemu, gde vam misli lutaju, ko zna gde ste odlutali, znači od tih 5, 6 ili 10 sati učenja nema ništa, nema efekta. Eto, zbog toga je koncentracija, odnosno fokus su jako bitni. U biznisu, ako se bavite nekim finansijskim transakcijama, ako ste trgovac, ako kupujete, prodajete nešto, sve se to sad jako brzo kreće. Bankarski sistemi, finansijski sistemi, online, internet, sve je to ubrzano. Vi tu nemate mnogo prostora za greške. Koncentracija je jako bitna. Znači morate brzo da razmišljate. Ako niste koncentrisani, ako mislite o nekim privatnim problemima, ako mislite o tome, ne znam, kako ćete ići posle posla da igrate fudbal ili šta ja znam, a promakne vam neka bitna stvar na poslu, možda izgubite i posao, možda izgubite pare, može život da vam se preokrene u sekundi zbog tog momenta nepažnje, odnosno manjka koncentracije. Zbog toga je koncentracija veoma bitna. Znači, i počevši od škole, studiranja, na poslu, u sportu, ako vežbate neki instrument ili šta ja znam, morate se koncentrisati, morate misliti samo o tome. Znači, koncentracija znači kad nešto radite da mislite samo o tome.
I to znači da onda svu svoju energiju raspoloživu koncentrišete u jednu tačku, u jednu aktivnost. To je kao otprilike, nije isto da li će 100 radnika da radi na izgradnji jedne zgrade, zajedno, sinhronizovano, ta zgrada će vrlo brzo biti gotova, ili će da radi, ne znam, 20-30 radnika samo, a drugi 20-30 će da šeta okolo i ne znam šta, a ovih trećina neće ni doći na posao, recimo. Eto, to je rasulo, to nije koncentracija. Znači, kad su svi sinhronizovani, onda će doći do mnogo većeg uspeha. Tako, shvatite delove vaše energije kao neke, uslovno rečeno, radnike koji rade za vas, i ako ste vi fokusirali svoju energiju u jednu tačku, u jednu aktivnost, bit ćete mnogo uspešniji. Eto, nadam se da sam otprilike razjasnio šta je u stvari fokus i koncentracija i zašto su oni bitni u životu, u svim segmentima života. Ako smatrate da je ovaj video bio od neke koristi ili makar zabavan, lajkujte, delite video i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo opet u sledećem videu sa nekom novom temom. Prijatno i doviđenja!